Razvalit ću ti glavu. Znađe vokale. Ni sebi. Lako, viš da nisi sam svoj. Date. Jako mi je bilo teško da se krećemo u prostorima gdje cirkuliše previše ljudi, gdje se održavaju raznorazne probe zbog svih sida, kolera, covida koje vladaju. Sam je organizovala jedan moj space gdje se osjećam ugodno, pozvala decu da zajedno uživamo, radimo, jedemo, pijemo i to je to. Uživajte, ajmo. Evo prvi gost iz... Uglavnom su to sve dobra, fina, vaspitana deca, to sam stvarno rekla. Ima onih koji su malo više nego što treba tvrdoglavi. To onda rešavamo silom. Jesi Sadik? Si dobar? Dobar. Znači sad ja prvo tebi treba da oprostim to što me nisi htio za mene. Možda. U stvari ja mislim da znam šta je bilo. Ja mislim da si ti htio bosanca. Gdje si htio bosanca? Ja sam uvijek htio ovaj rast, tako da... Pa nije tako izgledalo. Još u meni snage ima da pobjedim bol u sebi, ali nikad niti slova. Nema, a tebe nema. Još čekam ja. Glad, bre. Ja sam s planine. Tako i zvuči. Nisam zaboravio kraj tvoje marame, natupljene suzama. Volim te ako si rodila u meni tužnog čoveka. Kralja propadanja. Sedi bolan, sadi, hvala odmori. Sada slaži ti se lice uz dupsi. Sad si se zarumeneo. Kad izađeš na scenu i kad se nasmeješ, ne budeš li... Razvalit ću ti glavu. Gdje si, Marade? Reci se ti pošišao. A? Sajma. Si dobar. Vićeš što će mene izvući. To je. Vićeš, rekao. I doga mi izvući od mene. Gore. E, hvala. E, molim. Ajde, krenim matricama. Ja sam hipno, ti si rano, je. Sam te tebe u bespuze živjeti je. Ne mogu se, ne mogu se sna. Jeste njeno oko plavo. Ko ide sad? Znači, frka je ogromna, znači puno problema, ništa me ne slušaju, niko pojma nema. Šarim se. Dobri se, dobri se. Jel si to ti slađo? Yes. Ooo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 o
Ja se jede? Da. Ja da se tovim, ali i ništa. Sigurna investicija. Hvala, Slađa. Kraj, zar je svemu kraj, nikad više u tvoj srlja. Ali ima nekih ukrasa koji ti izađu, koje Verica ne peva. Kraj, zar je svemu kraj, moj život sad mi snaje daj. Jedno dano prođe.
i ne može da izađe vokal. Prođe to! Ozbiljno? Znači, ovo uradiš. Stišiš to. Vidim da mi se, ali ne znam zašto. A to ti je tik, to nisi mogla sada. Bila robinja ili kraljica, svejedno je bez tebe. Pa evo me. Ti tako lako stavljaš, tako lako kažeš kraj, tako lako da prebolim, nikad neću biti ja, za tebe spavam sam, ja bozna tvoja duša. Evo! Paštiš u nesvest. Se setim, zaboravi da strome sam ti dao, jer u njima nisi ti. Zaboravi, a od uvek sam znao da ćeš da me ostaviš. Ono će mjesec med, merak mi je. Zora će, nek čeka red. Merak mi je, da žarimo, palimo, popravimo, pa bilo mi je fenomenalno. Ja se trudim da ih odvedem što dalje. Nadam se da ću stvarno u tome da uspem. Jako dobri pevači, sad sam stvarno nešao, sad sam baš ozbiljna. Užasno uporna deca, poslušna. E, zadovoljna sam, stvarno sam zadovoljna. Ja volim kada oni meni donesu što više pesama, pa onda za neke koje ja noću kad ne spavam, meni se javi kad neko šta treba da peva i onda im ja to predložim, ali volim kada donesu što više predloga i što više ideja, da naprosto možemo da ono kao kroz sito vidimo šta tu valja, šta ne valja. Završili smo koliko? 1, 2, 3, 4 kandidata smo odradili, idemo dalje. Ja sedim! Kome ljubav da poklanja, ja bez tebe propadam. Posle tebe ljubavi ni sebi ne pripadam. Sve ove godine možda su bile pogrešne. O majko, molim te, oprosti mi, volim je. Ma ne mogu Beli da peve ovako, ne može i gotovo, kraj! Kako? Pa dobro je rekla. Sećaš li se Hanuma, kad smo bili mali, kad smo jedno drugo ljubav obećali. Volim na kraju da kažeš majke mi. Samo malo. Sećaš li se Hanuma kad smo bili... Moraš da pevaš mali. A mali. Kako peva on? Mali. Odradili smo probe sa prvom grupom kandidata, sutra nastavljamo. Mislim da sam zadovoljna, ali čekaju nas duge probe. Dan dva, spavala sam, top sam spavala, na planini se spavala fantastično. Danas idemo dalje u nove probe, u nova maltretiranja. Ne spominji ljubav, dok biramo strane i tražimo reči od davnih nema. Ne spominji ljubav, dok živimo dane. Šta, prokada je ovaj život? Padale su maske tako brzo kao nikad prije.
Prilačila se tijela pogledi, ispijali do dna. Sa mnom ti si bio ti, a ja sam bila ja. Poljubi me još više. Malo si se pošišao, a? Pa morao sam malo zbog kape i svega. Nemam ja onih 18 godina, ni mač u grudima, da bih opet sve iz početka. I sad me po tebi poznaju, i sad me za tebe pitaju, na dlanu mi tvoje ime čitaju. Zbog tebe život me sahranjuju. Manje samo riječ, ništa više. Ljubav je samo riječ i ništa više. Kad je samo pogled uzrok bezprebudnih noći. Gdje si Stela? Eto me. Imaš koronu? Ja vam ne imam. Gdje si? Zemlje mi korena, tiho, tiho, da te ne čuje. Pobjegao sa stolci, od zubara, kad sam bio malo. I nikad nisi bio kod zubara nikad. Zašto? Bojim se. Pa ko ti popravlja zub? Pa nisam, nijem se da sam kvario. Koliko imaš godina? 21. Za 21 godin nisi nikakav kvar imao. Te pogleda ti kaže, sad kreću problemi. Idemo još jednom, ljubimo si rači, nećemo još kući. Opini u žena, prijatelji moji, ja baš volim onu koja ne postoji. Što se treseš? Šta si? Šta ti? Nisam spavao. Što nisi spavao? Pa zub neće, nisam ovo i... Zemlju i zubi. Polako, viš da nisi sam svoj. Narode, toliko za ovaj video, umorna sam kao psa, idem sada jedem ćevape, malo nešto da ja za svoju dušu učinim. Hvala na pažnji, doviđenja, like, share, subscribe, bye!